Moram da kažem da mi je velika čast prvo što zaista ne pamtim da smo imali ovako veliku slavu sa velikim brojem gostiju i drago mi je da su u našoj porodici, u našoj Srpskoj naprednoj stranci osjeća neki novi duh i to je ono što me raduje, što se to jedinstvo demonstrira baš ovde. I ono što i mi želimo da pokažemo kompletnom našem narodu, a to je da nam je ovim teškim, najtežim mogućim vremenima koja dolaze pred našu otadžbinu, baš to jedinstvo najpotrebnije. Da prekinemo da se razlikujemo po ideologiji, shvatanjima, nego da branimo zemlju. I mi smo uvereni, imamo veoma veliku, jaku svetiteljku kao zaštitnicu. Meni je bila velika čast kad smo opšte izabrali da nam žena svetica bude zaštitnik. Mislim da smo jedina politička stranka i organizacija koja ima ženu svetiteljku kao zaštitnicu. I drago nam je da ovoliki broj dama, to je neka i simbolika, posebnu pažnju prema ženama upućujemo. Drago nam je da ovoliki broj dama i ovde u svakom pogledu nam obogaćujete i ulepšavate stranku. Ali molimo se Svetoj Petki da gore pomene nas i da, stajući pored Gospoda u čvrstu molitvu, moli se za našu otadžbinu. Teška vremena nam idu. Nemojmo da se delimo, nego da se sabiramo, kao što smo se ovde danas sabrali. Volimo se, čujemo naše porodice. Strašni su ponizni podaci danas kad slušate koliko se ljudi razvodi. Čuvajte brak. U svakoj zajednici, pa i u toj najmanjoj, kao što je porodica koja je osnov društva, kompromis mora da postoji. Najlakše je nešto rasturiti, a nešto moramo i da saberemo. A budemo li se tako rasturali, nećemo mi daleko dogurati. Ja vas molim, ova stranka će promovisati uvek porodične, tradicionalne vrednosti, ali će ići ka modernom, zato što mi želimo da budemo deo sveta. Ali deo sveta kome ćemo moći nešto da ponudimo. A ima li što lepše nego kad se ovako kao porodica svi okupimo? Ima li što lepše nego danas kad vidite u svakom domu gde se slavi krsna slava, gde se porodice i gosti okupe? Ja vas molim da takvi kući vas svojim budete. Niste svesni šta nam sve nadolazi. Ako ne budemo ujedinjeni, nećemo dobro proći. I zato na današnji dan, kada slavimo našu Svetu Mati Paraskevu, molimo se Gospodu za jedinstvo srpskog naroda, za jedinstvo naše otadžbine i za što snažniju Srbiju. Neka nam je srećna slava, na mnoga je ljeta i živela Srbija. Ja vas molim da se poslužite i da zaista svi se osjećate kao kod svoje kuće i da doživite ovu stranku uvek kao vašu porodicu. Ali ja sam osjetio tu trebu kod vas.